Dobar dan i dobrodošli u Jadransku lešnicu nadomak Loznice. Danas pričamo priču o Branku. Ovo vam je porodica Obranić koja stalno radi. Sada u ovom trenutku tata i njegova dva sina prenose crepove koje su dobili od organizacije Srbi za Srbe. Koliko vidim, evo i novog sprata koji još uvek nije završen. A danas svi učimo priču o tome. Dobar dan! Dobar dan! Kako je to živeti u jednoj mnogočlanoj porodici i nadati se da ćete svaki put naći izlaz iz situacije koliko god vam se ona činila teško? Jel' tako, Branko? Da. Jeste. E sad samo kako da uđem, jel' sam ja ovo... Evo, snašla sam se. Zdravo, Branko. Zdravo. Ja sam Ivana. Ja sam Branko. A ko je ovo? Kako se zoveš? Jel' to Vuk, jel' tako? A ti, Vlado, dođi. Dođi, Vlado. Dođi. Vlada izgleda isto ima posla danas, jel' da? Da, Vlada je jedan od najvrednijih dečaka ovde. Od najvrednijih dečaka? Da. Dobro, ovako vas trojica, šta konkretno danas radite? Stalno ste nešto u poslu, mi smo danas, da? Mi smo danas počeli da raspremamo posle radova. Ostao je taj materijal da se pomeri malo da možemo da prođemo. A ja sam počeo jutro tu da kopam. Dole imamo njivu, uzgajamo ren, saradnji sa mojim tastom. Ali posle je kiša, posle svega je tu sad malo podvodno, pa smo uzeli malo da prokopamo neke kanale, nešto da... Da, ta voda ode nekde. Veoma zanimljivo, em što je ren, em što je saradnja sa tastom, to ću morati da čujem kako funkcioniše i kako ide taj porodični biznis. Ali dobro, pričat ćemo već o svemu tome. Čuvena porodica Obranić, slobodno mogu tako da kažem, da. Znam pouzdano koliko voliš i Srbiju i istoriju i koliko voliš sve ovo što svi zajedno radimo. Da li možeš za početak da nam kažeš ko se krije u kući? U kući se, pored Vuka i Vlade, krije moja supruga Dijana, koja očekuje bebu u aprilu. Divno. I tu su naše devojčice koje su iz prvog braka, Anastasija i Bojana. Možete se upoznati sa njima. Odlično. Taman vi da se upoznate sa njima dok mi svi zajedno idemo da vidimo kako izgleda ovaj ren. Verujem da ga nećemo videti jer je pod vodom, ali da vidimo kako izgledaju i ti radovi. Ja nisam spremna za ovaj teren. Ako postoje neke gumene čizme, super, možda mi pozajme Vlada i... Napravit ćemo neke malo veće, pošto i njima trebaju čizme da rade sa nama. Mislim da će ovaj da budu taman. Odlično. Pa da, to je to. Tigar. Samo... Tigar pomaže. Ništa, vi slobodno idite da se upoznate sada sa Dijanom i da vidite kako izgleda jedna trudnica koja uskoro očekuje bebu. I to ne po prvi put, vi ste već iskusni da, u tome. Da, ovo nam je, ovo će biti šesta beba koju očekujemo, devojčica. I to je to. Najlepše je biti otac devojčica. Da. Izvolite, mi odosmo na njivu. Ja sam Dijana, a ovo je moje pojačanje. Ja sam Anastasija. Ja sam Bojana. Dijana Todorović, imam 34 godine, imam petoro dece i šesto na putu. Ovo nam je kuhinja, ovde su od Bojane i Anastasije soba. Za sad planiramo gore da im napravimo svakoj po sobu. Ovde nam je kupatilo. Dobro. Malo je, ali je praktično za sada. I ovde je naša spavaća soba, Vuk i Vlado spavaju sa nama. A gore će imati svoju sobu i veliko kupatilo. Dobro, Vuk sam legne i sam zaspi, jel? Vlada, da. A tato je Vlada, pomešao sam. Vuk je veliki. Vlada sam legne, da. Sam zaspi, sam napravi zaspi probleme. I tako. Samo da mu je tu ćebe, jastukicu, u celu dobu, to je to. Ja se rasvim kad ima sunce. Odlično, Dijana taman dok je njegova popodnevna dremka, mi imamo vremena da se ispričamo na te nani, jel tako? Da.
Kažite mi sada šta je u planu. Ovde ste sad trenutno svi, je li tako, na ovom spratu? Da. Šta ćete dobiti kad sredite sprat do aprila 2022? Sprat. Dobit ćemo gore dve, znači, sobe za devojčice po sobu i za dečake jednu. I imat ćemo još jednu bebu, ali ona će biti ovde sa nama u sobi. Devojčicu ćemo da dobijemo. Jel se radujete? Da, mnogo. Kako vam je, možemo polako ka kuhinji nazad. Mi ljubimo bebu. Primetila sam da vam je kupatilo malo i da ste iz tog razloga prebacili mašine ovde u kuhinju. To je sad moderno, inače prebacuju se, jel tako? Pa moramo, zato što nemamo prostora u kupatilu, onda smo ovde za mašinu za veš i sad smo kupili mašinu za sušenje veša jer nam treba. To nam je preko potrebno. Je li ta mašina za sušenje veša poklon od supruga? Da. Za 4,5 meseca dok je bio u Nemačkoj. Divno, verujem da imate i mnogo veša. Koliko dece imate i svi vi zajedno, verujem da vam mnogo znači. Da. Dobro, lepo što suprug misli na vas. Pa, je li vi njega... Misli na sve. Je li vi njega nekad iznenadite ili bude prinova pa je to iznenađenje? Bude. I kad nam je godišnjica, braka i rođendan i uvek ga iznenadim prijatno i dočekam kad dođe sa puta. Spremim ručak, tortu, iznenadim ga uvek nečim. A ko je ono tamo? Imate i psa, jel da? Ona je pas naša, zove se Leo. On je dobio ime po fudbaleru Partizana, Leonardu, kada je dao gol u derbiju. On je naš kućni ljubimac već 6 godina. A mi ćemo da prođemo ren, malo će biti teže zbog vode. Malo Leo izgleda kao vuk, jel to onda da čuva ovde? Da, on je naš čuvar. E, sad ćemo da vidimo samo gde je najbolje da se prođe. Možda ovde. Da li, Branko, ovako često radite sve zajedno i... Jao! Opa! Ne veze. Pa da, u suštini kad sam ja kod kuće, mi sve tu radimo zajedno. Ja, Vuk i Vlada. Aha. Dijana radi u kući. Njene obaveze kućne, oko dece, oko svega. Ne, ovde bude. Pa onda, on. Njemu je najzanimljiva voda ovde. Ako hoćeš, možeš da prođeš i ti u ren, samo... Pa, hoću, ajde, ne neka, ako mogu ovi mali, mogu i ja sama. Samo možeš tu da, ovde je baš velika rupa, može ju, ovde. Ju, dobro, ovde, je li tako, da, ovde? Tu. I ovde već malo bezbednije. U ovoj njivi ovde mi je malo posejan ren. Dobro. I onda posle velikih padavina, posle svega ovo područje ovde, tako da stalno bude voda ovde u ovom delu i vidite i ova njiva od komšije i ona isto pod vodom. I kompletan ovaj teren, ova desna strana puta. Da, ali je ovo sad normalna ova količina vode ili to je dobro za ren, ali za vas nije vam baš... Ovo je prihvatljiva količina vode, jer može da bude mnogo više, može da bude, desi se nekad da je čak cela njiva, tu ima ta reka. I ona ne može da primi tu količinu vode i onda... Ali u suštini nama za ren to toliko baš i ne smeta, on je pod zemljom i kad dođe vreme za vađenje mi ga vadimo i menjamo i prodajemo dalje. Je li komplikovana proizvodnja rena? Nije. Je li zahtevna? Nije. U suštini nije. Oko nje samo treba da se kosi i da se čuva tu. Da ona se uzgaja u suštini proleće, zima. Ono što sedeš na proleće stiže pred zimu, ono što je u zimu na proleće i onda samo se vrti taj neki krug. Ovde je jedan deo, imamo kod tasta opetlovač i drugi deo koji je spreman za proizvodnju svakog momenta. Mi smo ovde uzeli danas malo da kopamo, da ovu vodu probamo, da nekako pošaljemo u reku, ali... Dobro, ja svakako vidim kome je najzanimljivije ovo. Pa da, oni više vole da ta voda bude tu, da ostane, nego da... Opa! Vlado, polako. Vlada ima 2 godine, jel' tako? Vlada je napunio 2 godine pre mjesec dana. Ja napunim već. A ti, Vuče, 4? Da. A Vlada vidim da je već iskusan pomoćnik i radnik ovde, tačno zna. Da, Vlada, on najviše voli da ide sa mnom da radi, mada ja više volim računa o njemu nego o poslu, ali bitna je volja. Mi ovdje imamo
stalno taj problem i taj komšija i mi, ali šta ću, navikli sam se godinama na, i na vodu i na sve. Ali. A koliko se dugo bavite proizvodnjom rena? Je li to nešto novije ili je to odavno? Pa mi ovde se bavimo kako smo tu počeli da živimo u ovoj kući. Tu je kuću nasledila moja supruga od njene bake i deke. Mi smo tu kuću pre 5 godina doselili se i renovirali smo sve unutra. Napravili smo taj neki pristojan prostor gde možemo da živimo. Posle vremenom dobili smo Vuka, pa Vladu i onda smo sve više i više sređivali unutra, da nam bude lepo unutra. I bio nam je i krov, nam je bio malo u lošijem stanju, ja sam skupljala novac da to promenim, da to zaradim, ali to je bila velika količina novca i veliki troškovi. I onda su jednog dana se pojavili volonteri iz Srbi za Srbe i pitali su kako mogu da nam pomognu. Mi smo rekli da nismo ugroženi, da nismo socijalno ugroženi, mi živimo sasvim solidno. I oni su rekli da žele da nam pomognu, čuli su za nas, čuli su za našu priču, da smo mi došli tu da živimo, da se borimo, da smo uradili smo i kupatilo, i vodu, telefon. Znači sve ono osnovne potrebe koje ima su nam trebala, mi smo to sami, ja i Dijana, zajedničkim snagama napravili. I pitali smo da li baš nešto mogu da pomogu. Mi smo rekli da je taj krov najveća investicija. Jao, Vlado! Bravo! Bravo, Vlado! Da je taj krov najveća investicija i da smo se trudili godinama da sakupimo da sve. Ja sam mislio da to samo promeni krov, građi, crep, pada vremenom. Šta bude, bude. I oni su dali predlog da se to uradi pod krovlje. Da se napravi stambeni prostor gore i izašli su nam u susret i radovi su gotovi pre par dana. Stolarija je ugrađena, sad kreću unutrašnji radovi. Sad ćemo da pričamo i o kući kad se budemo vratili tamo, a to će biti uskoro da nas mama Dijana ne bi grdila zbog ove situacije. Ali dobro, to se sve dešava na poslu. Jel tako, Vuče? Jeste. Branko, ono što me je posebno oduševilo jeste da znam da ste pokazali volju i želju da se prijavite i volonterske organizacije Srbi za Srbe. Da, mi smo se prijavili pre nego što smo i dobili taj materijal i sve. Ja sam rekao nebitno, a tada sam mi rekao da mnogo ima porodica koji čekaju na pomoć. I kada smo dobili poziv od organizacije, ja sam rekao da sigurno ima neko ko je mnogo teže živi. Rekao sam da mi uopšte nismo ugroženi, mi živimo ono, sasvim normalno. I oni su došli, izašli su u susret, došli su. I mi smo baš govorili, znači do zadnjeg momenta smo govorili da svakako neko ima, gledali smo i razne slike i snimke i sve priče. I stvarno mi je bilo žao gledati sve to. I ja sam rekao da nebitno, ako dobijamo, ne dobijamo, da želimo se priključimo volonterskim radovima naših drugara u Loznici Srbi za Srbe. Divno. I da pomognemo na neki način. Znači, Branko, sutra ako negde baš zaškripi, ja pričam sa nekim divnim ljudima i njima je pomoć potrebna u vidu moleraja, jel tako, sve oko kuće znaš da radiš. Da, kućnih poslova, da, ili fizičkog rada, bilo šta, znači ako neko ne može ili ne, znači bilo šta mogu da pomognem od srca, mi smo uvek tu spremni. Znači, za to. Mogu da ti se javim, naravno. Jel tako? Da, dobro, naravno. Ajmo mi sad pravac kuće da nas Dijana ne gradi i nemam ništa protiv ako bi pošao i sa svojim pomoćnicima sutra ako bude neka akcija. Da, pa oni su obavezni. Povedeš samo svoje... Samo moramo imati prekid radova ovako, tehnički. Ajmo. Ovo vam je kao da ste negde na Tajlandu i da gajite pirinač. Više me na to asocira nego na Renz. Iako je ovo Loznica, ispada da smo u Indoneziji. A ovaj sav materijal ovde, to su poslali to je preko donacije, je li tako, Srbi za Srbe? Organizacija Srbi za Srbe nam je donirala materijal za izgradnju potkrovlja i donirala nam je gornji deo stolarije. Donji deo stolarije smo mi iz našeg kućnog budžeta kupili i sredili da skockamo da bude lepo. Znam da su učestvovali, jel tako, i rodbina, i prijatelji, i drugi majstori, da ste i sami rekli da ćete jedan deo i vi da platite, a ne da... Da, mi smo rekli organizaciji da ne želimo dodatno i nepotrebno da ih koštamo, da ćemo mi sami da nekolicinu tih baš majstora koji treba da urade krov, da baš da je potrebno, da ih mi platimo. I da, bio je odziv
rodbine i prijatelje koji su došli da pomognu i ovako komšije isto koji su vidjeli radove, svi su stali, kupili piće, kupili nešto, počastili majstore. Mislim, svima je ono drago u suštini da smo krenuli, da smo napredujemo, da smo... Lepa vam je kućica, nije kućica, lepa vam je kuća, Branko. Da, sad će to da se... Idemo sad samo da nas mama... Cilj za sljedeću godinu nam je da gore sve završimo, da se uselimo dok bebica ne stigne. A kad očekujete bebicu? U aprilu, je li bebica, tako? Bebicu očekujemo 13. aprila je termin. Divno. Jel umeš da čuvaš tajne? Mislim da ume. A jel umeš da ne bežiš od kuće? Leo često beži od kuće i zbog toga je sad u ovom zatvorenom prostoru, jer pošto nije ograđeno dvorište, on ume da ode ko zna gde. Odlazio je i Branko, ali trbuhom za kruhom i to u Nemačku. Nije imao tako divno iskustvo svaki put pri povratku. Ono što se desilo jeste da ga jednom prilikom gazda nije platio. Tada je bio potpuno očajan i baš u tom trenutku obratio se organizaciji Srbi za Srbe. On kaže, Bog me je pogledao i sve mi je krenulo na bolje. Rok za završetak kuće koji su oni sebi dali, da u potpunosti to bude jedan topli dom, je april 2022. Zbog čega? Jer tad stiže najmlađi član porodice. Za sada znaju da je devojčica, ne znaju još uvek kako će je zvati. Vidite šta piše ovde. Ćerat ćemo se još. E, isto tako i Branko misli. A mi se nadamo da će da dočara sve do aprila 2022. godine. Ovo je kuća bila od mog dede i babe, tatinih roditelja. Oni su živeli ovde, moji su se preselili u Petlovač kad sam bila prvi razred osnovne škole. Strejica ne živi ni on, ovde živi u Bosni, otišao kod strine u kuću. I dede i baba su ovde živeli, ali su me baš voleli ja njih, više sam ih volela nego i roditelja. Kada su oni umrli, meni je to baš bilo teško, za 5,5 mjeseci sam izgubila oboje. I posle niko nije živeo tu, pa sam ja došla, stric i tata su mi ja to poklonili po polovinu svoje kuće. Međutim, posle smo strica isplatili i tako da je kuća ostala meni. Ja sam došla ovde sa dve devojčice, pre toga sam radila. Kada sam došla ovde nisam mogla da radim. I kasnije sam upoznala Branka. Krenuli smo od nule. Tako da nismo imali ni vodu u kući, ni kupatilo, ništa. Onda smo jedno po jedno počeli da sređujemo, da radimo. Tako smo posle dobili Vuka, Vladana i sad čekamo još jednu bebu. Kako bi sebe opisao, recimo, u tri reči? Tri reči? Pa ja mislim da tri reči koje mene opisuju da je hrabrost, požrtvovanost i mogu da kažem sreća u nekim situacijama. Imala sam sreće što sam sreo Dijanu. A ko je poslao Branka? Otkud on? Pa eto, ne znam. Boga poslao, verovatno. Ne znam, pa eto, Branko je neko ko se stvarno pojavio u mom životu posle svega i svačega. I ja sam to i rekla već da je stvarno za sve što sam u životu prošla i proživela, da mi je ovo nagrada za sve sada. I stvarno mi je Branko dobar i trudi se i oko mene i oko dece da nam pruži sve koliko može. Sad trenutno ja ne mogu da radim, ali on se trudi da nam obezbedi koliko može. Počeo sam da radim u prvoj godini srednje škole u lokalnoj kladionici. I u suštini bukvalno sam sebi sve stvorio u životu, tako da nisam dozvolio da neko drugi kroji moju sudbinu. Posle tog nekog izvesnog vremena sreo sam Dijanu, radio sam u noćnom klubu u Loznici kao konobar. I onda sam na prvi pogled sam video da je to tip žene koji mi stvarno odgovara, koji mi se sviđa. I, ali posle toga je prošlo neko dugo vreme, tad sam video i to je to. Nisam znao da je uopšte tu blizu mene. I onda posle jedno dva meseca sam krenuo da potpišem papire za lokalni klub tu selo pored, pošto mi bavio se fudbalom. I čekao sam taksi, nije ga bilo dugo i tu je bila jedna drugarica njena i kada se pojavio konačno neki taksi, ona je rekla da idemo po tu Dijanu. Nisam znao koju ja sam žurio, znači platio bi samo da ne idemo. I mi smo došli tu, baš ovdje je bila ta kuća, Dijana je tek stigla
I ona kasni, pokazuje 5 minuta, 6 minuta, a meni je bitan bio svaki sekund, jer sam kasnio mnogo. I da li je moguće neko da ova žena toliko kasni, znaš. I ovaj, i tad je bio mrak, nisam je baš dobro ni prepoznao. I onda sam je poslije video tu na centru gde sam radio i shvatio sam da mi se sviđa. I onda sam malo po malo i upoznao se, počeo da se družimo i u suštini sve sam znao. Komplet, sve, istoriju, sve i ništa mi nije smetalo. Jer ja sam želeo sam da osnijem porodicu sa nekim ko mi stvarno odgovara. I evo danas posle 6 godina ulazimo u 7. Dvoje dece, veliki tug za koje se nikad ne bi pokajao i to sam želeo. Treće je na putu. Primetila sam po godinama da je Branko je malo mlađi od tebe, je li tako? Koliko godina? Branko je mlađi od mene 6 godina. 6 godina. Kako bi on rekao, 5,5. Jel to nekad predstavlja problem, to razlika u godinama? Pa meni iskreno jeste. Meni je uvek bilo, ako je neko 2 godine mlađi od mene, to je meni bilo tako čudno, ono, nisam nikad gledala tako. I da, kad sam se ja razvela, ja sam više išla tom logikom da meni treba neko koji je u istoj situaciji kao ja, koji isto ima decu iz prvog braka i koji je razveden. Međutim, ono, nikad nisam ni pomislila da ću ja nađem dečka koji će da prihvati moju decu. Ja imam 3 dece iz prvog braka, zbog toga kažem. Ali hvala Bogu, eto, i stvarno, on se ponaša kao da je stariji od mene 6 godina, a ne mlađi. Razlika je 5,5 godine između vas, jel tako? Tako ti voliš da kažeš? Da, kad se preračuna mesec i dan i sve, ja volim to da... Tačno, bro. Da li razlika predstavlja problem ili je sasvim okej da... Ne, u suštini razlika kod nas u kući se i ne poznaje u nekim situacijama. Mislim, uopšte ne bih rekao, tek kad sedemo i kad pričamo o tome, onda shvatimo da je u stvari Dijana starija ta koja bi trebala da se sluša, ali ne. Mi smo stvarno mnogo imali prepreka na početku naše veze. Znači, svi su njemu pričali šta će ti, ona ima decu, razvedena, nađi devojku. Što rekla moja jedna tu strina, more, suza smo prolili. Ali, hvala Bogu, sve se posle, njegovi su isto mnogo bili protiv naše veze. U suštini, mnogi ljudi su ga osuđivali zbog toga, ali hvala Bogu, mi smo uspeli, evo, čekamo i 3. bebu zajedno. Tako to je ljubav. Pa jeste. Prava kažem, ljubav, ja kažem, stvarno jeste. Mnogo smo prošli zajedno i nekako imamo dobru komunikaciju, dobro razumevanje. Dešavalo se nekad i da nemamo, ako nam trenutno treba novac, nešto, ali smo bili uvek tu da... Imali nekog od koga ćemo da pozajmim, pa ćemo da vratimo. Znači, nisam ukrala, nisam, nikad me nije bilo sramota da pozajmim. U početku svi su bili skeptični, svi su bili mnogo pametni, tako reći, da mi kažu šta je za mene najbolje. Normalno, ja sam znao za mene šta je najbolje i ja nikada nisam otišao, išao sam na posao za Beograd u 3 ujutru, u 3:30. Ona nikad nije bila da mene isprati, da mene dočeka. Da u bilo koje doba, dana, noći i stvarno nikad nisam pogrešio. Jesi li tada slušao srce ili glavu? Pa slušao sam srce, jer srce čuje samo mene, a glava čuje i druge. Ja sam imala iskrenu želju da njegovi mene zavole. Nekako su me mnogo na početku osudili, a nisu me upoznali. Ali to su više nekako drugi ljudi uticali na njih. I kad sam saznala, i da, više su nekako gledali što imam decu i pričali su neće ona tebi roditi ni jedno dete. Međutim, ja sam, hvala Bogu, posle toga, da, kod Branka me najviše u stvari to... privuklo što sam ja njemu tada rekla, ja sam imala inače ginekoloških nekih problema i operisana sam 2012. godine i ja desni jajnik, jajovod i slepo crevo nemam. I tada su oni, ja sam prva njemu rekla, možda ja neću moći da imam više dece. Ne znam ja šta može da bude, meni nijedan doktor nije rekao da ja neću imati decu, ali jednostavno plašila sam se toga. On je tada rekao, ako da, Bog da, ako ne da, imamo ovo 3. I to je mene tako oduševilo kod njega. A ja sam rekao, to sam sve sam bio to upoznat i ceo prošli život i sve. Ja sam rekao da ako Bog bude želeo da mi imamo porodicu i da živimo, mi ćemo to imati.
ako se mi slažemo, ako je to stvarno to. Mislim, ima mnogo ljudi koji su godinama u braku i nemaju ni decu, ali tu su zajedno i to je to. Nije bi mi predstavljao problem, naravno volim da imam decu i sve, ali tada sam rekao da ne bi bio problem. Imamo i decu koja su sa nama, trudit ćemo da njih izvedemo na pravi put. Valjda će neko to nekada ceni od njih kad bude bio u našim godinama, u našoj situaciji. Ali posle dvije godine, Bog nas je pogledao i dobili smo Vuka. I onda nam je dao samo snage da se to sve ojača. Posle toga smo dobili Vladu i sada, hvala Bogu, čekamo još jednu devojčicu sljedeće godine. Ja sam inače u horoskopu Lav i stvarno sam borac. I borim se, znači od treće godine lečim se od epilepsije, borim se sa tom bolešću. I mnogo sam loše prošla, mlada sam se udala sa 17 godina, loš život sam imala, loš brak. Dobila sam troje zlatne dece. Kažem, to mi je stvarno iz tog braka nešto lepo što mi se desilo, najlepše. I kad sam bila razočarana, povređena, ali uvijek sam nekako verovala da postoji bolje sutra. Normalno imala sam i neka, pomisliš, našao si neku sreću, to je pravi čovjek i onda se razočaraš, sve to. Ali na kraju sve vredi što se proživi i na kraju Bog pogleda i sve bude kako treba. A kako se Dijana živi sa epilepsijom od treće godine života? Pa živi se tako što više sam provela po bolnicama nego u školi. To detinjstvo mi je bilo katastrofalno. Nisam imala, nisu htjeli me vode na ekskurzije, nisu htjeli na rekreativne. Nigde nisam mogla da idem bez roditelja. Moja mama je bila spriječena, nije mogla ide sa mnom. Ja sam dešavala se po nekoliko puta godišnje da imam epinapad. I onda pijem lekove od detinjstva, od treće godine. I tako da i dan danas pijem lekove i borim se, ali sad hvala Bogu pijem jaču terapiju, onda nemam učestale, nemam već nekoliko godina, nemam napad. Ali tako mora da bude kontrolisano lekovima, da, tako ne smije da se prestaje ne sa terapijom? Ne smije, nikako. I sad u trudnoćama, ja sam u svakoj trudnoći pila i hvala Bogu sve u redu, tako da ništa nije. I hvala Bogu svi su zdravi kao da, jabuke, hvala Bogu, jel da, tako? Da. Nemaju nikakvih problema? Nikakvih problema, hvala Bogu svi su zdravi. Strah me i zbog toga izbjegavam da idem dalje od kuće da radim. Baš iz tog razloga, jer ona je, tako reći, stup ove kuće. Ona je tu u kući, ona gaji decu, ona vaspitava, ona prati u školu, dočekuje. Znači, bukvalno, ona je glavni stup kuće koji drži sve nas pod jednim. Ja moram da odem tamo, ali nije prijatno. Mislim, hvala Bogu, nikad nisam imala nikakav takav problem. Ali nikad ne znaš šta donosi život. Ali nadam se da hvala Bogu da samim tim mirom koji donosimo u kući, kako živimo, da i to utiče, da ne dolazi do nekih malo težih bolesti, problema i sve. Ja od njega ništa nisam sakrila u životu, ništa. On zna svaku moju situaciju, svaku moju vezu. Sve o meni, znači, sve, sve. I to mi je onako bilo drago, zato što sutra ne može neko da mu kaže, ja sam rekla sutra i da čuješ nešto, sutra i da čuješ nešto o meni, znači slobodno me pitaj, ne želim posle da bude nešto, međutim hvala Bogu, eto koliko smo već 6 godina zajedno, stvarno smo super i borimo se sami i trudimo se i deci ništa opet ne fale i tako da eto. Teško vam padaju rastanci i odlasci u Nemačku, tu bude i suza. Pa da, u suštini, u početku nije mi bila potrebna Nemačka. Nije potrebna Nemačka ni sad. U periodu proleće, leto. Ja stvarno mogu da radim ovdje, zaradim. Mene nije sramota da radim ni jedan posao. Radio sam i na stovarištu, radim i molera i fasadu, radio sam i u kafani, u kladionici. Znači, stvarno mi je, nije bitno. Ali dolazi taj period, septembar, kad imamo njih dve devojčice koje školujemo. Mali Vuk, on je za vrtić spreman. Vlada je tu kod kuće i onda je samim tim i budžet povećan. I naravno povezuje se i kupovina drva i sve to je neophodno. I onda u tom periodu sam se odlučio da probam, da pokušam da pređem preko, da bi napravio samo tu razliku koja nam pravi taj veći malo trošak. I zahvaljujući tu jednom komšiji koji inače tu Dijanin i stric i sve, on je već bio tamo i preporučio me, pitao hoću da dođem. Ja nisam htio, jedno 6 mjeseci nisam htio ići u Nemačku jer sam bio pre 3-4 godine i
suštini sam bio prevaren za... Šta se desilo tada? To sam baš htjela da te pitam, Branko. Pa tada sam otišao, tada sam prvi put otišao u Nemačku, Vuk je bio mali. I ja sam otišao da zaradim taj novac, da malo sredim taj krov, jer je krov malo bio u lošijem stanju i da krenemo, da se pomerimo sa mesta. I bili smo stvarno i posao ovdje stajao, oktobar, novembar, sve. Ja sam odlučio da odem. Dole sam, tako reći, bio malo prevaren, nešto sam naplatio, nešto nisam dobio. U suštini, ja sam najbolje prošao u toj situaciji zbog svoje drskosti i tvrdoglavosti. Jer nisam dozvolio da odem 2000 km od kuće, mi neko prevari, da se vratim bez novca, bez ičega. Nešto sam dobio, ostali su mi dužni ti neki 800-900 eura, ja se nikad više nisam ni bunio, niti nešto. Samo sam vjerovao da će Bog meni da vrati, kad tad. Jel vratio? Bog mi je vratio, da. Da sredimo to gore, naši drugari iz organizacije Srbi za Srbe iz Loznice su se stvarno odazvali velikom broju, dolazili su da pomognu i gledaju posao i sve. I na sve načine ispratili su našu priču i stvarno svaki dan dolaze i pitaju šta treba, šta možemo da pomognemo, da što manje platimo majstere. Ja sam rekao da nije problem, sada je mnogo lakše. Sada, naprimjer, mogu da zaradim lako 1000 eura i uradim na primjer gips, sakupim manja količina novca treba za jedan posao, može u etapama da se odradi i da se veoma brzo sredi. Ovo je bila velika, ogromna investicija, mislim da je čak oko 800-900 hiljada dinara i samo taj materijal koštao gore. I to je mnogo, mnogo novca čak i za Nemačku da sakupim na jednom mjestu. Mi smo, hvala Bogu, zadnje dvije godine stali smo na noge, osposobili smo naš životni prostor dole. Hvala Bogu, poslao nam je Bog i organizaciju Srbe za Srbe koji su prepoznali sve naš. Ja sam njima odmah rekao kada su došli da mi nismo socijalno ugroženi, da ima porodica koji stvarno treba veća pomoć i kojim bi mi pomogli vrlo rado. Oni su rekli da oni nisu organizacija za socijalno ugrožene, nego da žele da stimulišu porodice koje stvarno nešto hoće od života. I onda su pitali šta treba. Sam rekao, pa u suštini ne znam. Mislili smo taj krov da promijeni, kada skupili smo nešto novca, ono je materijal otišao poskupeo, pa majstori, pa ovo. I rekao sam im da sam ja sam otišao za Nemačku, možda nije okej prema nekim. Ne, kaže, samo ti svoj posao radi i stvarno smo izašli susret. Poklonili su nam materijal za izgradnju potkrovlja. Gore smo dobili prostorije, 3 sobe, kupatilo, krov smo renovirali, pokrili smo terasu. I stvarno su nam dali su nam vetar u leđa za sve ove godine koje smo se borili, skupljali, štedeli, oni su nas vratili u trenutno vrijeme koje smo sad. Mi smo imali u planu zbog vlage, zbog svega da radimo krov, pošto nismo mogli sad toliku investiciju sami, nama je ova pomoć dobrodošla. Srbi za Srbi su stvarno ljudi koji su nam mnogo pomogli, koji su nam sigurno smo, eto, za 5 godina mi bi ovo uradili, sigurno. Ali nama je sad ova pomoć tako dobrodošla i hvala svim dobrim ljudima na svemu. Tako reći, Dijana je stala trudna posle dogovora sa organizacijom za Srbi za Srbe. I ona, samim tim su nas motivisali da još više da sredimo, da taj mir u našoj kući da bude samo uveličan. Možda sam rekao na početku da mi ne primamo nikakvu pomoć i ne želimo da je primamo, jer smatram da ja svojim radom, svojim trudom mogu da zaradim, da živimo sasvim normalno, da naša deca, znači, nijedan dan nisu otišli u školu, da nemaju novac za užinu, novac za sok. Mala deca također ne idu u školu, ali dobijaju svoj deo. Od svih donatora, od organizacije Srbi za Srbe, za nas. Ovdje smo dobili 3 sobe, dobili smo kupatilo. A da to ovo je. Dobro. Moje
ali sve je ostalo... Dakle, ovo je sad završeno. Oni su vam, Srbi za Srbe su vam poklonili materijal. Znam da si Branko rekao da ćeš to sve da uradiš, to jest radove da izvedeš i sam i uz pomoć, da, i uz pomoć prijatelja i drugara. Ali, da. Šta je sa dalje nameštaj, parket, pločice, kupatilo? Pa, to je, to mi smo razmišljali tek posle ovih unutrašnjih radova. Javili se, mnogo ljudi se javilo iz Loznice, koji su priključeni organizaciji Srbi za Srbe, dolazili su, gledali su, nudili su se da, da izađu u susret. I stvarno smo zahvalni. Prošli put je dolazio čovjek i rekao da će, on će da nam uradi mašinski malter i da će da stvarno da pozove ljude da, da pogledaju da ko šta može. Da, ja sam rekao da bismo zahvalni na svemu, ko hoće od srca. Ko neće, to ćemo mi da radimo. Dakle, isto kao i što bi ti otišao da pomogneš nekoj drugoj porodici da, na poziv, da, sada svi ljudi dobrog srca koji bi želeli da, eto, da ova soba bude prava dečija, da krevetac ovako ne stoji ovde među ciglama. Ne, da, krevetac je trenutno... Znam da je slučajno sada ovde, ali nekako pokušavam da zamislim da je ovo dečija soba. Da, da, ovo su namenjene sobe za dve devojčice i za Vuka i Vladu. Oni će da budu tu, da se odvoje, da imaju svoj mir, svoju sobu, svoju igraonicu, a krevetac je trenutno tu pošto smo vršili radove dole. Znači, onda... svako ko želi da dođe, da donira, ne znam, pločice za kupatilo ili podove ili da učestvuje na bilo koji način, možemo da im damo otvoreni poziv, jel' tako? Da, naravno, mi smo zahvalni kogo se javim i ovi ljudi što su dolazili, mi smo stvarno, ne znam, od srca, baš mi je drago da takvi ljudi postoje. Jer malo sam vjerovao da ima neko ko stvarno želi, ko stvarno želi da pomogne nekim porodicama, ko stvarno se trudi, ko želi, ko ima želju, ko... Stvarno nisam vjerovao da toliko ljudi ima, veoma mnogo ljudi ima koji su spremni i da pomognu na bilo koji način i sve. I ja sam se isto javio, sam rekao da bilo šta, znači ako neka porodica ima, treba se kosi, treba da se seku drva, treba, znači šta god treba, ja sam rekao i tim prijateljima iz Loznice da me pozovu slobodno, znači ako nemam vremena ja ću ga napravim za ovo, jer to je nešto minimalno što mi možemo da doprinesemo u odnosu na ovo što smo mi dobili. Divno, Branko, ovako ćemo, plan je sledeći. Ti sada da ideš sa Vukom, a ja moram nešto samo da se ispričam sa gledocima, nešto mi da se dogovorimo. Idite vi do Dijene, sad ću ja da siđem dole kod vas, pa da vidimo šta ćemo dalje. Mislim da svi zajedno imamo zadatak. Branko je neko koji je izuzetno vredan. Maločas mi je rekao da je u stanju i da promeni i svoju profesiju i da vozi taksi i da radi dostavu, sve ono što bi mu donelo više novca da eto ne mora da napušta svoju porodicu i da odlazi u Nemačku. Sada se obraćam direktno vama. Ukoliko imate neki dobar posao za njega, čovek radi i molera i radi i fasadu, zaista je i spretan i sposoban, zaposlite ga, pozovite ga i verujte, nećete se pokajati. A ukoliko opet sa druge strane imate neki problem koji je nerešiv, on će doći i da vam okreči zidove i da vam sredi kuću i da uradi sve ono što može da uradi svojim rukama. Dakle, posao na prvom mestu da ne bi ostavljao ni Dijenu, a ni decu i da i krevetac i da ceo ovaj prostor bude ispunjen dečijim smehom, potrebno je da se svi udružimo kako bi ovo zaista dobilo pravi izgled kuće. Toliko od mene i još nešto. Pošto nikada nisu bili na moru zajedno i jako im je teško da se iskombinuju, pokušat ću da ih iznenadim i da se potrudim da i ova porodica ode na more, a ukoliko želite baš vi da budete ti koji će da ih iznenade jednim odlaskom na more, izvolite. Ja ću biti presrećna, a sigurna sam da će i oni. Kad dolazi seka? U aprilu. Jel se raduješ? A kaži mi, jel voliš mamu? Da. A zbog čega? Ti priča mama priče. Jel te čuva mama? To je najveća maza.
on je najveća maza. On je baš omiljata. Omiljat dečak. Za mene je sreća kada dođem kući i umoran od posla, možda nekad i nervozan ili kasni plata, nije bilo. Ja kada dođem kući, sedem da popijem kafu, kad dođe Vladon i njegovim umiljatim glasom, kad mi kaže tata, zaboravim sve probleme, sve automatski, više mi nije bitno ni da li sam radio, ni šta sam radio, ništa. Bitno mi je samo da sam tu sa njima, da ih uveče pokrijem, da im obezbedim prikladan život i to je to. Za mene je sreća kad smo svi na okupu. Deca, Branko i ja, kad smo svi zajedno na okupu, to je sreća. I kad možeš, kako kažeš, zagrliš sve sa svojim rukama, ne znam, to je za mene najlepši neki osjećaj. I kad smo razdvojeni, uvek patimo jedno za drugim, deca isto, on za decom, baš je on vezan za nas, ali mora da ide da bi zaradio nešto, mora da ide preko. Ali kad dođe, znači mi živimo za taj dan kad on dođe kući. Je li vam teško padaju ti rastanci? Da, svaki put. Svaki put kad ide, plačemo. I on i ja. Ne znam, baš smo vezani. Ali shvatimo da mora da ide i da radi, da zaradi, da proživimo više deci. Hvala Bogu, ima ih, njih šestara, eto šesta stiže nam uskoro, ali opet treba sve za bebu. Jel plačete i kad se vrati ili... Od sreće. Od sreće. Od sreće. Da li plačete svaki put kad odlazite porodično? Da li vam teško padaju ti meni, rastanci? U suštini mi je teško kad idem u Beograd da radim. Jer ujutro oni... Meni je žao što oni ne znaju da ja idem. Vuk je malo veći, on možda zna da idem da radim. Ali žao mi je Vlade, on je mali, on ne zna. Ujutro kad se probudi, ja neću doći tu 5-6 mjeseci. I sam novac u toj Nemačkoj, sve što zaradim, meni niko ne može da nadoknadi što nisam bio Vladi ni za prvi, ni za drugi rođen. Sam mora budem odsutan. Ali sve je to za naše dobro i za naš novac. Za kraj našeg druženja želim da vam čestitam na vašoj upornosti i na ljubavi koja je sve prisutna ovde, čak i sad dok razgovaram sa vama, bilo nam je divno. Hvala. Hvala vama, nadam se da ćete nas pozvati kad stigne i pojačanje. Naravno. A Branko, tebi želim da budeš tu kad je porođaj u toku. To mora biti obavezno, pa kad je bio na kraju sveta. Da. Jel možete javno da kažete posle svih ovih godina da se volite? Ili je to danas sramota u Srbiji da kažem ja volim svoju ženu ili... Koga je sramota, to on nije čovjek i tu nema ni sreća ni ljubav. Nas nije sramota, ja volim Dijanu, volim decu, volim sve i zahvalan sam Bogu što nas je sastavio. Divno, a ti Dijana? Isto tako sve. Ja sam se rasplakala. Jel te malo sramota ili... Nije me sramota, nego naravno da ga volim. Dobro. Ja sam danas pričala dosta sa Dijanom i van kamera i znam da pored svih želja koje imate, postoji jedna koja nikako da vam se ispuni. A to je da zajedno, onako porodično, odete bilo gde, da budete prava porodica na odmoru, pošto vi nikad ne odmarate. Pošto se čuda dešavaju, pogotovo i oko nove godine i ovako, ja bih voljela kad dođe vreme i raspusta i kad dođe leto da idete svi zajedno na more. O, može to? Da. Hvala vam puno. Eto, Dijana. Da mi se ispuni želja i ta. Da se ispuni tvoja želja. Ste nekad bili na moru svi zajedno? Ne, ja nisam čak nikad bila. Branko je bio kao dete. Ja sam bio kao mali, ali... Sam, pogledajte sami mi da odemo, devojčice su bile,
One su bile sa roditeljima s one strane, sorry, sa ocem. Oni su išli 2-3 puta, zadnje 2-3 godine su išli. Ni na planini, nigde niste išli zajedno. Pa Bože, kakav će to odmor biti. Nadamo se lepo. I želimo se zahvalimo sve vama što ste došli, što ste odvojili vreme da našu priču prikažete svima ko želi da pogleda. I želimo se zahvalimo svim donatorima i organizaciji Srbi za Srbe koja nam je pružila mnogo. Sve ono što godinama stvaramo, gajamo, sakupljamo, oni su došli i vratili nam veru i u ljude i u sve, i da u Srbiji postoje ljudi koji imaju i srce i dušu i stvarno hvala svima. I pored toga što smo mi dobili taj materijal, to što smo dobili od organizacije, mi smo pre svega dobili prijatelje. Mi u svakom momentu možemo da se obratimo našim organizaciji u Loznici za bilo kakvu pomoć, za bilo kakvi savjet, za bilo šta. Mi smo dobili prijatelje i mi želimo svim našim tim prijateljima da se odužimo na bilo koji način, da pomognemo i mi nekim drugim, kako god, mi smo tu uvijek da pomognemo, i to mi je od uvijek bila želja da pomažem. Ja ne volim da vidim decu tužnu. Nesreću. Nema kraj, nebo plavo, kao i moj san o ljubavi. Čuješ li Drino vodo, kako kažu da u istu vodu ne možeš da staneš dva puta. Ja sam došla ovde pored Drine da Drina posvedoči da su čuda moguća. Svako u životu dobije drugu šansu, baš kao što je i Dijana dobila, i mi se nadamo da će dobiti konačno i dom za sve njih, da budu svi na okupu i da sreća bude tamo gde je i mesto. Hajde sada svi zajedno da učestvujemo u ovome. Ako ne za porodicu Obrenić, onda za bilo koju drugu porodicu. 7763, naše malo, nekome je mnogo. I da budemo ljudi i u 2022. godini. Čuješ li? Vino čuješ li?